Doručak! Iskustvo. Iskustvo, to je. To je najveće blago. I najveće moje oružje za dalje. Jer tim iskustvom postajem sigurniji u ono što radi. I onda kad su oni otvorili, mi smo se presjetili, kad su oni ovako digli gepe, kupili cevi u nas. Mi u fazonu, nemoj, molim te, šefe, ovo sve okej i... Ne znam gde su stvarno. Meni je značan jer je velika uloga koja me afirmisala kao glumca, a ono što ću pamtiti i što mi je pre svega drago, da koliko god smo provlačili taj humor kroz seriju i te neke, da kažem, komičnije momente, drago mi je što je na kraju priča zaokružena, da publika ne može da stekne utisak o našim likovima, da su to neki junaci. Jesi ti svesna da si dužna da o svemu ovome svedočiš i govoriš istinu? Znaš šta, donela mi je iskustvo, donela mi je neka divna prijateljstva i da, pa nadam se da će mi doneti neke nove saradnje i uloge. Mislim da je za ovo mene bila jedna jako, jako velika škola i čini mi se da je definisala moj put u pravcu tog medija. I jako sam zahvalan što sam imao priliku da radim i u ovakvoj produkciji i da radim baš sa Bobanom Skerlićem, zato što čini mi se da je on jedan od retkih reditelja koji ima jako, jako senzibilan odnos prema glumcima. Koji vam je, bre? Ako niko neće, ja ću da ih roknem. Pa, to je najveća ekspedicija do sada u mom životu, tako, u tom sećanju. To sad, kad je gotovo, u nekoj retrospekciji izgleda kao jedno baš ogromno prekookeansko putovanje sa jako puno putnika i prepreka i uzbuđenja. Baš je putovanje. Nekako ceo projekat je trajao toliko i nekako je obeležio i moj život i odrastanje i dosta dinamično. I šefe, šta ćete sad? Ovo je šef. Sećam se tako poslednjeg dana kad smo završili, nekako je se pogodilo da je cela ekipa tu, ceo klan je bio. Onako, baš je bilo emotivno. A onda kad smo tu poslednju scenu završili, onda smo nekako se svi pogledali, onako, i videli smo da je gotovo, da nema više. Pamtiću klan, baš dugo. Ali stvarno je bilo mnogo lepo. Divni ljudi, divan Bobi, divna produkcija, divna ekipa ukomponovana. Odličan scenarijo, posvećena je pažnja glumcima, posvećena je pažnja čitavom projektu. Mislim da je značajno to što je Boban Skerlić i reditelj i scenarista. Drugim rečima, poznaje sve u mali prsti, sve je znao tačno kako želi da izgleda. Dobro, bit će u redu sve. Biće, valjda je. Kako valjda? Pa mora da bude, da? Pa da. Nešto što je smisleno, što je inteligentno, što je na radost, što je iz drugarstva, što je iz dobrog, što je teško i fizički podneti sve te dane, svo to opterećenje. Ali na kraju, kad pogledate rezultat, kad se osvrnete, kažete ja znam zašto sam ovo radio. I ja znam da ostavljam nešto dobro publici. Jebote, koji ti je bre, kurac bre! Jebote ti dete gumenu ako padnemo zbog tebe, na? Jebote, koji ti kurac? Jebote ti gumenu.